Pozdrav ljudi, evo sjedim, čekam, idem na posao i sinula mi jedna ideja da li vi muku mučite sa djecom, znači hoće ići na neku aktivnost, na neki sport i onda ih krenete voziti pol godine, godinu i onda joj meni se ovaj dan ne ide, meni se ovaj dan ne ide i znači traže razloge zašto im se ne ide. I ja sam prije, recimo, sam puno diskutirala. Idemo sada, a zašto idemo? Zato što je to dobro za vas. I tu sam se znala u diskusije upuštati sa klincima. I sada to radim potpuno drugačije. Jučer veli kćerka, mama ja ne idem na sport danas. A ja ništa, ja šutim, hodam i sad nije prošlo jedno pol sata i taman smo trebali krenuti. Ja velim, hop, reko, obući se, idemo. Ali ja čekam dolje u autu i odem u auto i čekam na njih da se oni obuku i da dođu. I poslije sam, kako sam ih vozila, nisu ništa rekli, znači tako su šutili, pristali su na to. I poslije došli kući i oni, eto ti nas siliš, ti nas i ništa. Ja onako velim, bitno je da izvadite pritisak. Ja velim, Rekao, srijedom više ne morate nikako ići, rekao, što se mene tiče, rekao, ja to zbog vas, rekao, ako vi ne želite, onda ne morate uopće nikako ići. A veli kćerka, ne, ićemo mi srijedom, samo nemoj ti da nam toliko praviš stresa. Znači, biti u cijeloj stvari da im ne pravimo stres, da im ne pravimo pritisak, da oni nešto moraju. I kako tako sada radim, puno mi je lakše, puno mi je bolje, puno su motiviraniji i nadam se da će i vama to pomoći jer svi znamo onu djecu, znači krenu jedno, krenu drugo, krenu treću. Ja sam osoba koja volim da već kad nešto krenu da to i treniraju i jer nema od svega svašta malo probati, ništa do kraja. I tako da nadam se da sam vam mogla malo pomoći i uživajte. Ćao!